Kada je njegova fotografija sa skijanja na kojoj je bio nag do pojasa pre nekoliko meseci zaintrigirala javnost, moglo se naslutiti da će nam Čedomir Jovanović prirediti još iznenađenja sa svojih putovanja. Upravo je tako i bilo. Političar je rešio da jednoj izložbi da svoj doprinos, pa je tako sa prisutnima podelio neke od zanimljivih momenata iz gotovo svih krajeva sveta. To su izazovi. Mi smo bili na Karakorumu, to je deo planete sa najviše vrhova iznad 8000 metara. Tu je i taj divni K2. Nije to poslednje putovanje, idemo, naravno, planiramo nova. To je samo jedna etapa i zašto da ne, mene je radovalo. Video sam deo sveta kojim inače ne znam kako bi poklonio vreme i kako bi se ukrstili da nije te neke lične potrebe da budem ono što jesam. A više nije važno da li je to vulkan u Čileu, da li je Elbrus gde idu momci iz Niša ili Pakistan. U svakom slučaju, ceo svet je naš.